Ok, visok sam lik, 1-2 metra. To čak nije ni toliko impresivno u Srbiji, s obzirom da je prosek visine muškaraca 180 cm. Tu i tamo viđem ja više ljudi od mene, ali 99% ljudi su stvarno niži od mene. Wow, visok si, koga boli uvo? To je i neko moje mišljenje o ovoj ideji za video. Međutim, moja žena koja je dosta niža od mene, me stalno smara da snima ovaj klip. Jako žela da vidi kako izgleda jedan moj dan ili neke aktivnosti iz moje perspektive. E, u nekim starijim klipovima kad god bi nosio GoPro na glavi, bilo bi komentara: uuu, siće tako vidi svet. I iz čiste radoznalosti nastao je ovaj video. U šta se pretvorio na kraju, vidjet ćete i sami. Evo se, 6 ujutru, mrak, ja idem malo na šetanje. Ovo je recimo ugao kako Goca vidi svet, a ovo je kako ja vidim. Nisu sve grane problem, recimo ove taman malo promašim. Ali nemate pojma koliko dnevno puta moram ili ovako se sagnem i nejednostavno moram da zaobiđem. Uda često šetam pa se već zapamtio koji pravac idem kako bi izbjegao grane. Ovo što gledate izuzetak, rijetko kada ja mogu da u ogledalo se vidim ono svoj odraz. U većini slučajeva ogledalo je do ove visine, ja moram ovako se sagnem da bi se video. I kad sam birao ovaj stan, izabrao sam ovo ogledalo, znao sam da bez toga neću živim. Ali opet imam problem, ko ću da perem zube, kao vidite ne znam da se vidi ovo tu. Ovo tu. Stalno izbrcam ogledalo i Goca me stalno grdi zbog toga. Zašto ja kad perem zube, ako ovako perem, pogledajte koliko ima lufta da ovo se dopere. Ovo kako se ovo zove, ne znam. Nisu dopere, se ne pere suđe. Či ja goći da perem zube, ja moram ovako da se poklonim. Moram se potrudim da ovaj klip ne bude samo kukanje moje visine. Ima i puno benefita. Naprimjer, sljedeći benefit je... U kuhinji možete da uhvatite apsolutno sve. Čips, to sam stavio daleko da mi ga Goca ne pojede. To isto jedan od problema je, gledate od gore, ne gledate baš dole, upravo sam srušio sisivač. Pitajte se koja je perspektiva tebe kad slušaš Lazyjev novi album. Skroz je opuštam, sad perem zube, slušam Lazyjev album. Ovo smo Goca i ja u liftu. God negdje idemo, nosimo smeće iz stana. Tri kjera. Tri kjera u isto vrijeme. Jel' dobro? Da. Čekaj da se isprem. Evo ovako ti. Tako mi vidiš. Da. Kako izgledaš? Uvijek vidiš teme. Ovo dvije policije, bog te. U, nešto se desilo. Neko razbi izlo. Je logično, ovo je bila perspektiva kako ja vozim. Mislim da to nije ništa posebno. Možda malo vidim više od gore. A gde je bilo vidio da ti vidiš život tako s moje perspektive? Sigurno. Najčudniji deo kod ove perspektive vožnje je ovaj lik. Šta hoćeš? Moj. Magačina velika. Ti si neka magačina. Dobro što su ljudi u Srbiji dosta visoki. Ovaj će izgledat normalnije. Znaš kako sam puta prešao ovaj pešački put? Ovo sam studirao. Ja i džuzi. Za protein. A, ima li dobro izgleda? Škok sam glavan. Perspektiva lika koji brzo jede. Bolo je dobar tvoje? Jep. Mogu da provam sam? Ja volim ribu. Kad je bilo sve u redu? Super. Odlično, odlično. Slobodno. Jest. No, man. Slajdu. Znači, baš ne volim papriku, ali može je dobro. Ja isto ne volim. Baš je dobro. Što, realno ti ne vidiš krove od kola, tako? Ne vidim. Ja vidim sve. Lagano. Gledaj, ove dve džuki leti nešto me vuku. Hoće da me rastrgaju. Aj, aj, gledaj. Ajde, baci pi. Završili smo sa svim obavezama u Novom Sadu i vratili smo se nazad za Beograd. Sada sam pregledao snimke sa GoPro-a i dobri su ono, kao dosta pokazuju moj ugao. Neko imam osjećaj kao da je previše usko, pošto ja ne vidim tako samo unapred, ako vidim mnogo šire. Sljedeće što mi je palo na pamet da nabavim 360 kameru. Ja tu kameru nemam, pa sam pitao komšiju da mi pozajmi. Evo je, znači to je 360 kamera, ona snima 360 oko sebe. Međutim, imam jedan problem. Ona nema nastavak za ovo što ja stavljam na glavu. Sad idem u prodavnicu i moj boga ćemo naći taj nastavak. Jer ako ga ne nađemo, bit će gadno.
Ovo je bilo prvi put da sam koristio 360 kameru. Nisam imao pojma kako se snima, iako neki kadar izgledaju malo čudno, izvinjavam se, još uvijek sam početnik. Znaš kako će izgledati? Znaš kako se snima s ovim. Želio bih se zahvalim našem komši što je pozajmio kameru i želim mu napred da mu se zahvalim kad bude pozajmio auto. Jer još uvijek imamo plan da snimamo, menjam auto sa komšijom. Dva. I kad budemo nabijali kilometražu, Liki će plakat posle. Što? Ćemo napred imam 3000 km. A ja i ti ovako stanemo. To znam kako će to izgledati. Pa znam, ovo je samo kao test. Sad smo obršili brdo prodavnica i kao raspadalo se, ja mislim da nisu ni imali te nastavke. A hoću odmah da snimim ovaj video, znači nemam više čekam. Ostaje mi samo jedna ideja, možda glupa ideja jer ovo je skupa kamera i nije moja. I ako je nešto zeznem, morat ću kupim novo odmah danas. U komši ne smijem da vratim kameru, da kažem i ono, razvio sam ti kameru, to je meni ono dno dna života. Znači ovako bi bilo idealno, ovo neće bi dobro nikako god. Najgore misli da će ovdje upali. Snimi ovo, ovaj objektiv. Znaš, na 360 kameri kad malo kvrcneš, to je ovakav grebot, jedan to gotovo, znaš. Trenutak istine. Snima. Snima, brate. Nemo da veram da snima. Nemo da veram, gotovo snima, brate, koliko je ovo cool. Wow, uspeo sam. Ovo je konačno pravi prikaz kako ja vidim svet. Ju, znaš što je zabrinjavajuće? Šta? Što je 360 kamera, kako ja izgledam u njoj? Ajmo kupimo loptu. Loptu? Ajmo kupiti loptu. Aj se poljubimo, ovo ću samo za sebe da iskoristim. Mogu misli kako izgledala? Što si tako mala? Mogu misli kako sad izgledaš malo? Što misliš da je cute, što sam ja tako manja od tebe? Meni je jako lijepo kad tebe vidim tako kad si niska. Uživam u tome. Ali, kad vidim nas, iz trećeg lica kao, ono mi je jako creepy, izgledam jako već od tebe. Mada, kako je tebi kad viš nas na nekoj slici, na nekom snimku da stojim jedan pored drugog? A to mi je okej, okay. Meni je ovako brat kad te gledam gore, tako nerviram, ne mogu gledam ovako realno. Znaš kako je meni trip kad nađe nekog iste moje visine, kao ono gledam ga u oči, kao ono, wow. Nije dovoljno što sam visok, sad imam i kameru, zalepim na čelo. Ne, sam sad da idem s tom, kad te gledam ljudi. Ja se ne blamiram, sve za klip. Zašto kad si visok? Tebe ljudi pitaju kao, kako je vrijeme tamo gore, jesi ti svi u familiji visoki, jel tvoj brat više od tebe, jesi ti najviše u familiji, ovo ono. Jel igraš košarku? Igraš košarku, tako dalje. E, ovo jako je loše, zašto auti prolaze. Ajde da odemo u ovo žbunje da pričam ko ljudi. Što ne kažeš takom niskim ljudima, ja više si ti nizar. Ili igraš mini golf. Ili igraš mini golf, da, jesi u toj familiji niski, jel tvoj brat niži od tebe. A, ovo je brat prošao na crveno, bre. Ovo ga boli dupe, bre. Neko, ajde imamo jedan kadar kako šetamo u prodavnici. Kako izgledam i dalje cringe. O, jako mi neprijatno u javnosti. Zamijem da kupimo loptu, jako mi neprijatno, neću snimati. Evo sada malo širi kadar kako stvarno izgleda kad vozim. God se kupila papuče, kao što vidite, The Flexfest. Ju, kupili smo i košarkašku loptu. Gde je ona? Ne igramo odbojku, idemo na basket. Imam problem zato što polako pada mrak i ne znam koliko još možemo dugo da snijamo. Fell in love with the emo girl. Gdje ćemo sparkirati gocu? Novi update sa akvarijima na autu. Gledajte, nemam da ga zaključam. Jer nam se gepek stalno otključava. Moram da zalopim gepek. Gdje zaključam? Why bro? I fell in love with the shorty girl. Ovo je mana moje perspektive. Kad god šetamo, aj gocu prođi ispod ovog drveta, molim te. Gocu je prošla ispod ovog drveta. Ja prolazim ispod ovog drveta. Čekaj, ne sem, pošto ova kamera se ne izgrebe. Aj, kontate! Bra! Istekao sam nešto. Zada možda se šutneš u glavu. Kao kolenom ili ovim? Ne, s nogom, stopalom. Pa, ne može se šutneš u glavu. Nemoj se malo mi fali. Jako mi malo fali. Lost your mind. Šta izgleda? Ko sam poludeo. Fell in love with an emo girl. Ajde šutamo za loptu. Ma neš ti nikad ubaciti, evo ti još jedno. Nemoš da gura. Nemoš da gura. Ne, pa ne, moraš izaći iz ovoga, iz reketa.
tebe, a? Zapravo. Svaka čast. Ne. Aj, niska si, šta fali, malo se pustiš, no? Na. Easy. Easy. Oh. Ej, znači dupla, vrate, ajde. Ajde, ko prvi ubaci trojku pobedio, može? Ja prvi šutam, pošto ću ja odmah ubaciti sprave. I Dario Kesegi za pobedu. Barat. Oh. Ti si White Iverson. Možete znati ljudi koji vole NBA, ja sam Magzi Bogs. Izvini, Bugsy Mogs, niste te prepoznao. Bugsy Bogs. Bomzy Dogs. Ne smo pobedila, ljud sam na život. Napišite mi u komentarima da li želite još ovakvih videa. Šta bi možda mogao sledeće da radim iz ove perspektive? Možda čovjek od 2 metra igra futbol ili ide na pecanje ili šta god. Kamera mi se jako svidjela, možda zvuk i nije najbolji, ali kadrovi su urnebesni. Ajde, ispravi se. Ne, sad sam pokvario, deci košarku.